Smijemo li mu prići sad, završio je gorivo. Ste mene, momci, a? Malo mi je vremena falilo. Es! Jes, uspio sam! Karma je kurva, karma je kurva! Momci, momci, imamo 25 za kolege, imamo smo ubistvo na pumpi. Evo ja sam tu, ne treba, ostale kolege ne trebajte se. Kolega, hvala kopite, samo škunite da malo ova vatra voli. Klipujte ovo! Aj, jebaću.